I pre samog osnivanja sportskog centra i kada su osnovan sport centar, da smo mi praktično oteli ovaj deo Kejo vodoprivrede, za njih je kanal reka Nišava kanal, za ovo je njih neka druga zona. Mi smo iskoristili zakon o sportu i napravili smo ovde trim staze, a samo da najavim da je u projektu, pošto znate se Pirot širi, mi smo imali taj projekat već pred 5 godina, samo zbog kapaciteta i od prekogranične saradnje koje smo radili nismo mogli da postignemo. Imamo cilj da nastavimo uređenje trim staza prema Sarlahu, onaj most kod starog buljaka da iskoristimo prebrodimo reku i napravimo još jednu rekreativnu zonu s ovom nizinskom varijantom da povežemo sa Sarlahom, sa brdskom varijantom.